9 sati kreće ova emisija i ono što ja želim da ovog jutra pitam Gorana Stamenovića, koji je pomoćnik predsjednika opštine za privredu i još dosta toga, upravo sa tog aspekta, sa te pozicije, ovo će značiti dosta za malu privredu pirotsku, za naše brendove, jedna dobra poruka svetu. Da, stvarno poštuju ja ovo dobro šansa za prezentaciju Pirota. Da se vidiš bolje. Čekaj, bolje se vidiš. Znaš kako, nam i treba da se vidi pozitiv. Ajde, može. Ajde, može. U svakom slučaju, ovo je dobra šansa za prezentaciju Pirota, turističkih potencijala, svega onoga što Pirot ima, naših brendova, ali i šansa za promociju male privrede. Mi se nadamo da će emisiju koju inače u Srbiji gleda preko milion ljudi svakog vikenda, a tamo se prati preko satelita i u Australiji i u Americi, da će ljudi vidjeti sve naše, sve ono što Pirot ima, sve naše brendove, sve naše potencijale, i to će biti šansa da upravo na ovaj način preko javnog servisa RTS Srbije prezentujemo sve prednosti Pirota, ljude, karakteristiku Pirota, da pokažemo da smo vredni raditi i da ovde vredi raditi i vredi ulagati. Osim ti priča o Pirotu, bit će i očiglednik, da tako kažem, prilika šta je sve tamo na štandovima. Da, mi smo se sjeli dogovorili da se predstavljaju najpoznatiji pirotski brendovi, kao god kažem, mislim naravno na pirotski ćilim, na kačkavalj, na grnčariju, na hranu. Sjeli će snimati jedan deo emisije vezan za majstor pirotskog roštilja, bit će ovde pirotsko jagnje, dakle sve ono o čemu je Pirot poznat, trudit ćemo se da pokažemo i naše manastire, da prezentujemo naše manastire, na verski turizam, znamo da je Pirot nekada bio poznat kao mali Jerusalim. Ima mnogo razloga zašto bi ljude iz Srbije, ali i iz inostranstva, zašto bi mogli da dođu i da posete Pirot.